Ne znam baš za ovoga. Mislim da ga to sigurno može dobiti. Nekak, ja sam više onak naklonjen da je Plazov ono veći favorit. Ne znači da će pobijediti sigurno. Pa je favorit. Da, da je više on favorit i nekak je osjećaj da on njega tamo na sparinzima mariš. Da, više nego to i njega. Ono, kak bi rekao, nije sad da ga prebijeđe svaki put, ali onak imam osjećaj da je ono, bolje od njega na sparinzima i da se to se uvijek vidi onda i u meču odmah. Tako da... Aha, misliš da će se to prebaciti u meču? Pa ja mislim da hoće, ali gledaj, mislim, ovaj Osaro je ogroman, on je fizički je jak. Stari, fizički znaš svoja strnina, sotona, ono ništa to, 28 mečeva, dva poraza samo. Da. I na ono što je najvažnije, on nema tu kaj izgubiti. Da. On tu nema kaj izgubiti. Plaza, iskreno, ono, jebe, njemu ovaj meč bez veze. Po meni ovako, jebi ga, ono, ali mora ga raditi, ne zna šta će. Ali on nema tu kaj izgubiti. Kakva je to situacija, recimo, za tebe da si ti najdiš u toj situaciji? Kako bi se postavio? Mike kaže da mu je to četvrti put da je u istoj situaciji i kaže najgore mu je pola poslije. Ono, jer ti je, zbog jednog moraš kao slaviti, a drugi je možda jebote nokautiran. A isto je tvoj borac, čovječe. I kako bi ti pripremio? Recimo da imaš Brestovca i ne znam, ono, Plazu. Recimo, trener si u Bojiću i sad se oni bore. Kako bi ti to iskombinirao? Pa nije to stvarno, jednostavno. Da, to je stvarno ono, rijedak slučaj, ne znam. A dobro, Mike uvijek govori ono, svojim borcima, gledaj, nemojte biti prijatelji. Nemojte se družiti jedan s drugim. Pa da, nemojte biti prijatelji. Gle, možda ćete se boriti jednog dana. Ovaj boke, prijatelji 70 kila iz 90 kila neko. Ali ovi ista kategorija, nemojte biti friendovi, nemojte se družiti. To je to. Nema tu ono... kad tad mogu te emocije prijateljske, onda ono, zeznut tvoj nastup protiv tog čovjeka. Tako da... Jesi bio kad kod Majka gore u dvorani? Nisam nikad. Nisi, ne, bio sam u... Ne, bili smo u Čakurikiju. Čakurikiju smo bili, ja sam bio u nekim drugim dvoranama. A ste čuli ste priču o Majku? Pa je, sve znamo, sve. Mislim, nije ono priče, evo. To, svako ko dođe tu iz priče, isto. Pa imaš i na YouTube onaj video gdje ona dvojica braće tuku onog čovjeka. Ono nije normalno da ga ubije u batina. A kaže mi, baš polazio tu priču, ono, ne znam, ste gledali, čak smo i klip izvadili. U Marokanci kad dođu njima je čas da i Badr nokautira i ono, sam ih iznose za noge jednog po jednog. I kaže da je sad bila jedna situacija baš ružna, da lik je pao na koljeno i onda ga je Badr našilio nogom. I da ono, doslovce mu ono, oduzeo mu je dušu jebote i čak i Mike, mislim to je Plaza tu priča, čak i Mike rekao, Isuse Bože, ne, ono, ne. Ali tamo ti je kultura takva, to ti nije normalno tamo. Ja ne znam kaj je to tamo kod tih Nizozemaca, mi kad smo bili, znači to ono, spariraš čovjekom koji je ono C klasa. Znači čovjek ono dva direkta jedva raz dana pravi, znaš ono. Znači čovjek se zaletava na tebe, hoće te ubiti, hoće te skinuti glavu. A ono, znaš da ga možeš završiti ono za čas, kužiš. Takvi su ti oni tamo, ja ne znam koja je to fora, ali jednostavno... Či ti si išao na sparinge u Čakuriki? U Čakurike smo išli, u Čakuriki smo išli. Bilo? Isto je tvrdo tamo. Pa da, onda... A, Peter Arts, Hezdi Gerges i onda ono još jedan je bio... Braddock Silva. Anderson Braddock Silva i još jedan je novi onaj B klasa, znači bio je brutalan sparing za svojom. A bio, inače su tamo onda bili Lebaneri i sad toši Iši onda bio. Iši je bio. Ali nisu oni bili kad smo mi bili, njih dvojica, a ovi drugi su bili. Kak je bilo na sparinzi, ono se tvrdo radi? Ma je, pa tvrdo, ono, nabijačina. To pogotovo, ono, ko dođe izvana, ono, masakar je. Ono, došao prvi dan, ovaj me nabija, ja gledam, ovo je druga dvojica, ovo, lagano, ono, pimplaju. Rekao, okej, sad ću ja drugu rundu pimplat. Došao drugi, bum, ono, nabijačina, isto. Rekao, Isuse, Bože, kaj je ovo? Koliko si izduro? Pa nije, odradili smo mi sve, nije ono... Sve, mislim, za dva tjedna smo bili tamo. Ono, nije mene niko rušio, možeš odraditi, ali rikneš, brate mi, nemaš ti... Ja, daj mi reći, a kak sa opremom i to, jel ono... Kao, evo, ovo su 16-ice, zapravo buraz 12 ili se pazi? Ono, a ne, a sad to nisam toliko ni obraćao pozornost. Oni kacige nemaju. Da, prvi dan sam ja stavio kacigu, svi ono, šta ti je to? Kao, ok, sve mi je jasno. Kao, šta ti je to? Da, nismo još to vidjeli. Čemu to kao? To kao djeca nosi kod nas. Rekao, sve je jasno. To kao djeca na biciklima, i to od toga je. Ali ono, ta ekipa, to je ono, oni njima je trening, ono, ne znam, Peter Arš dođe, ono, bio na partiju. Frajer, došao lagano u cugi ovo i radi trening sparing. Ja ono gledam, Isuse Bože. Znaš, ono, nije, ono, kaj ja znam, drugačiji su nekada. Kultura je, da. Pa, kultura totalno, je drugačija. Ta kultura tog sporta je tamo drugačija nego kod nas. Tamo ti odjetnik dođe u dvoranu, skine se koda, si neki gumbu palio i ide se tuđ, ono, nenormalno. Da, da, da. Kod nas, mislim, nekog odjetnika dođe da se šiba, osim Marka Kutlaša, naravno. Ali ono, totalno drugačiji rekreativci, ovo što kaže, ubijaju se, nisu normalni. A to je Malenica mi pričala, ona je isto jedno vrijeme bila gore, Marija Malenica, da, isto kaže ono,
sparing je otvoreni, Buras. Dolaze ono, Gronhard tih 30 poskida, ono, pazi, da imaš na duši jedno 500 ljudi koji su nagovorili na sparingima i sami furaju van. I ono, nema milosti, no mercy. Pa Dževad je pričao tu isto. Ono, kad je došao gore kod Majka i on je došao, pogledao to, možda bolje ne. Ali dobro, gledaj, ali... I nije spavirao. I rekao je da nije htio ono, da je vidio to kak ide, ali možda je prvi dan odradio i rekao ono, da. To je onak za... U mojoj fazi karijere nije potrebno. Ali dobro, mislim, vjerojatno kod Majka su ima sistematika neka treninga i to, ali kod u drugim klubovima to uopće nije tak. Mislim, to samo par klubova tamo imaš koji su stvarno dobri i koji stvarno rade ono sistematski sustavno, neki, da, sustavni neki trening, ono, pazi se šta će se raditi, koji trening, tako dalje. U većini drugih klubova ti je ono, zagriju se i obuci rukavice, sparing, kad se osparira, trening je gotovo. Eventualno na kraju treninga rundu dvije fokusera i slobodan si. Tako, ono, tako, i to ti čak nekad rade dva put dnevno, isti trening.